Opština Kovačica obezbedila je u saradnji sa Domom zdravlja i mesnim zajednicama još 4 nova punkta za vakcinaciju. Punktovi će biti organizovani u Crepaji, Debeljači, Padini i Uzdinu u ambulantama. Početka pandemije koronavirusa, opština Kovačica dobro sarađuje sa Domom zdravlja i uvek je tu da pomogne. Kao što je bilo prošle godine kada su mesne zajednice uzele da pomažu našim sugrađanima tako što su primali poručbine za obroke solidarnosti, tako će i od danas biti na usluzi građanima. Mesne zajednice će i ovoga puta pružiti svu neophodnu pomoć. Građani mogu da se prijave u mesnim zajednicama, znači oni koji žele da dođu, znači kojima treba prevoz, mogu da se prijave u mesnim zajednicama i da im kažu adresu gde mogu da ih da dođu po njih. Oni koji su nepokretni ili slabo pokretni, ekipa koja radi na vakcinaciji doći će kod njih na adresu da obave vakcinaciju. Planirano je organizovanje vakcinacije svakoga dana bez zakazivanja u sljedećim mestima po rasporedu. U Crepaji od 7.30 do 9 časova, u Debeljači od 9.15 do 10.45, u Padini od 11 do 12.30, u Uzdinu od 13 do 14.30. Za građane Samoša, Idvora i Putnikova biće obezbeđen prevoz do najbližeg vakcinalnog punkta. Mi radimo vakcinaciju po timovima, znači imamo tim u Kovačici, imamo dva punkta po potrebi i tri punkta, a sada ćemo da, ja mislim da ste već i objavili od sutra u kojim ambulantama, u koliko sati će biti vakcinacija za ljude koji nisu prijavljeni preko elektronske uprave. Ovi ostali koji se prijavljaju preko elektronske uprave, to ide normalno kao i do sada, mi ćemo ih pozivati iz Kovačice, iz ambulante, i oni će dolaziti u to vreme i dobijat će vakcinu ili revakcinu. Građani imaju mogućnost da se vakcinišu Sinopharm vakcinom, vakcinom kineskog proizvođača i vakcinom ruskog proizvođača Sputnik 5. Sutra, znači šta ostane od vakcine danas, šta ostane, mi ćemo krenuti po mestima da vakcinišemo s ovim vakcinama kojim imamo. Trenutno smo tražili još oko 300 vakcina, to očekujemo da ćemo da dobijemo, kad to dobijemo mi ćemo preko vas da obavestimo narod i onda može da krenu da dolaze ljudi bez prijavljivanja. Odgovornost pojedinca je etapa u izgradnji kolektivnog imuniteta. Predsednik opštine Kovačica iskoristio je ovu priliku da pozove građane da se vakcinišu. Ovom prilikom bih želeo da pozovem naše sugrađane, pošto smo počeli od danas masovnu vakcinaciju i nije potrebno posebno prijavljivanje. Znači, ovom prilikom bih želeo da pozovem sve građane, oni koji nisu vakcinisani, da dođu i da se vakcinišu, da pomognu da stvorimo kolektivni imunitet. Na teritoriji opštine Kovačica dato je preko 5.000 doza vakcine. Preko elektronske uprave danas imamo negde oko 100, ja mislim, oko 100 ljudi da se vakciniše. Znači, do sada je vakcinisano ukupno i vakcinisano i revakcinisano, znači negde oko više od 5.000 doza smo podelili. Na pitanje postavljeno predsedniku opštine Kovačica da li se vakcinisao, gospodin Hrubik odgovara. U narednim danima zasigurno ću se vakcinisati. Nije mi bitno koja vakcina, ali pošto je sada kineska vakcina najdostupnija, tako da najverovatnije ću se vakcinisati kineskom vakcinom. A kada bi mogla epidemiološka situacija da se stabilizuje? Pitanje je na koje odgovara direktor Doma zdravlja Kovačica, gospodin Predrag Vinković. Ja bih volio da se ovo pojača, tako da bi leto mogli da sačekamo mirnije.